Ja ću da podsjetim naše sugrađane da počeo od aprila meseca gradski prigradski prevoz funkcioniše sa novim prevoznicima. Znači, mi imamo dva prevoznika koji obavljaju celokupni gradski prigradski prevoz na teritoriji grada. Ugovor sa njim je sačinjen na osnovu koncesijenog akta gde su definisane sve gradske i sve prigradske linije, odnosno sve linije gradskog saobraćaja i prigradske linije. Red vožnje je takođe definisan i naša saobraćajna inspekcija kontroliše poštovanje reda vožnje. Ono što mogu da kažem je, bez obzira o kojoj liniji ili o kom polasku se radi, da naši sugrađani mogu nama da se obrate sa zahtevom ili primetbom da li na neodržavanje određene linije, da li da nepotpuno održavanje na satnicu, znači i to možemo da razmatramo zajedno sa prevoznicima. Do nas nisu stigle ove primedbe, tako da ja sada ne mogu tačno da odgovorim da li je to tako ili nije, ali u svakom slučaju smo otvoreni za sve zahteve i za sve primedbe naših sugrađana i kažem, konkretno, ja pomenuli ste Poljsku Žanu, tu imamo i liniju gradskog saobraćaja, takođe i linija prigradskog saobraćaja, ta kružna linija prolazi, ali kažem, ako ima bilo kakvih primedbi, mi ćemo to da vidimo i ljudi će biti blagovremeno obavešteni. Samo da istaknemo o kojim prevoznicima se radi, rekli ste da su dva u Da, pitanju. to je preduzeće Autokodeks Beograd i Maksatur Spirit.